glava 11. A Sofar Namačanin odgovori i reče: Zar na mnoge riječi nema odgovora? Ili će čovjek govorljiv ostati prav? Hoće li tvoje laži umučkati ljude? Ili kad se ti rugaš, zar te neće niko posramiti? Jer si rekao: Čista je nauka moja i čist sam pred očima tvojim. Ali kad bi Bog progovorio i usne svoje otvorio na te i pokazao ti tajne mudrosti, jer ih je dvojinom više, poznao bi da te Bog kara manje nego što zaslužuje tvoje bezakonje. Možeš li ti tajne Božije dokučiti ili dokučiti savršenstvo svemogućega? To su visine nebeske. Šta ćeš učiniti? Dublje od pakla, kako ćeš poznati? Duže od zemlje, šire od mora? Da prevrati ili zatvori ili sabere, ko će mu braniti? Jer zna ništavilo ljudsko i videći nevaljalstvo, zar neće paziti? Čovjek bezuman postaje razuman, premda se čovjek rađa kao divlje magare. Da ti upraviš srce svoje i podigneš ruke svoje k njemu, ako je bezakonje u ruci tvojoj, da ga ukloniš i ne daš da nepravda bude u šatorima tvojim. Tada ćeš podignuti lice svoje bez mane i stajaćeš tvrdo i nećeš se bojati. Zaboravit ćeš muku kao voda koja proteče, opominjaćeš je se. Nastaće ti vrijeme vedrije nego podne. Sinućeš, bit ćeš kao jutro. Uzdaćeš se imajući nadanje, zakopaćeš se i mirno ćeš spavati. Ležaćeš i niko te neće plašiti i mnogi će ti se moliti. Ali oči će bezbožnicima iščiljeti i utočišta im neće biti i nadanje će im biti izdisanje.